I pozdrav i dobrodošli u novu epizodu Kripto portfolio, našu nedeljnu emisiju gdje pričamo o Bitcoinu i drugim kriptovalutama. I na početku da se zahvalimo menjačnici ECD.rs gdje možete kupiti i prodati Bitcoin, druge kriptovalute, stablecoine, čak i novčanike i neke dodatne sitnice, tako da naravno dole vam je link. Danas pričamo o trenutnoj situaciji, probili smo 14K, desilo se, iako je bilo na par sekundi, desilo se ono što je možda bilo očekivano kod nekih, možda kod drugih ne. A zašto kod drugih ne? Pre nego što krenemo sa analizom cene, ostavite like, ovo moram da kažem jer YouTube algoritam ponovo luduje, pre svega zbog izbora u Americi, znači bukvalno ne šalje nikome klipove, nego gura, korporacije i tako dalje, sad kogod je mali nezavisan, nebitan je, neće nam opustiti klip, tako da jako je bitno da ima lajkova da bi ste uopšte dobili obaveštenje o klipu, iako ste se pretplatili, iako ste kliknuli zvonce, YouTube opet misli da zna šta je bolje za vas nego što ste sami sebi odredili, tako da ostavite like da pobedimo YouTube algoritam. Što se tiče cene, jedna grupa ljudi, sad opet moramo onako malo novinarski da se postavim, jedna grupa ljudi misli da idemo gore, jer ima mnogo dobrih vesti koji ukazuju na to, a druga grupa koja možda malo čak i traderski više prati situaciju, možda govori da idemo dole. O čemu se radi konkretno? Konkretno, stock market, odnosno berza je pala, i sad dosta dugo je Bitcoin cena pratila berzu i znate ono, kad sad očekujete od nekog indikatora i pratite ga, deluje vam kao da će uvijek da vas ispoštuje, sve do trenutka dok to ne uradi. I sad pogledajte ovdje recimo chart Bitcoina, ide na gore, a sad uzmemo recimo Nasdaq, dakle Nasdaq, vidimo pad, dakle vidimo konstantan pad ovdje, što je u suprotnosti sa Bitcoinom dok do sada, skoro kad god smo radili naš kripto portfolio, uvijek je praktično bilo da se prate. I to je ono sa Bitcoinom što je jako teško se osloniti na neke indikatore ili na nešto što je do sada bilo istina, vrlo brzo može da se okrene i da bude neistina. Tako da ako ste pratili, ako je neko uzeo, pratio neki trader i kaže ugledi, pada stock market, idem short na Bitcoin i Bitcoin ode suprotno, odoše mu sve pare. Tako da, kao i uvijek, budite oprezni što se tiče trejda. Pravila važe sve dok ne prestanu da važe. Znam da to ne pomaže mnogo, ali uvijek je u Bitcoinu takva situacija. Što se tiče možda nekih razloga za ovo, jedan od njih je sigurno i Coinbase, debit kartice koje stižu. Ovo zajedno sa PayPalom je veliki pozitivan udarac za Bitcoin i za kripto. Zašto? Prvo, PayPal, već sam rekao, bukvalno svakome je dostupan sada Bitcoin u Americi, što je fenomenalno. Drugo, kripto kartice koje su vezane za Coinbase, Coinbase je pa praktično PayPal za kripto u Americi, a i šire naravno, znači dobijate karticu koja je vezana sa Vizom, znači Viza tačno zna što se ovdje dešava, tako da odmah vidite da je i Viza prihvatila kripto i tako dalje i tako dalje. Ja sećam kad je bio onaj veliki skok, gledao sam tu i neke recenzije nekih youtubera i kad gledate te telefone koje su tada koristili, bukvalno i kod recimo MKBHD je bila Coinbase aplikacija instalirana na telefonu. Tako da većina ljudi u Americi zna da je Coinbase mesto gdje se skida kripto i ako god, kada bi pitali recimo tamo nekog prijatelja, ej šta da uradim, koju aplikaciju da skinem da kupim malo Bitcoina da koristim, svi će mu skoro reći Coinbase. Tako da Coinbase je default opcija kao što je PayPal default opcija. Tako da je jako bitno da Facebook ovo radi, ovo jeste velika vest i ovo će mnogim ljudima olakšati. Imaju ljudi, evo ovdje lepo piše, current balance, imaš 0.38 BTC, a to vredi toliko, provučeš pa ti skida. Tako da, jako, jako dobra vest. Ono što se čudno desilo ove nedelje je pad hash rate-a. Ovdje možemo vidjeti ozbiljan pad, nekih 18% je pao hash rate. E sada, objašnjenje za ovo je da se ovo dešava praktično svake godine, migracija minera u Kini, jednostavno na jednom mjestu je tipa jeftinija struja i te subvencije traju do određenog datuma. Posle toga te subvencije tu više ne važe, ljudi se pokupe, odu na neko drugo mjesto i to je to. Svakako svima vama koji minujete Bitcoin bit će isplativije jer jedan procenat ljudi otišao. Sada će se stabilizovati ono difficulty, to je težina i posle toga će vam biti profitabilnije i plus je Bitcoin skočio, tako da čestitam.
Imamo tradere koji kažu da se sprema sve i svašta ako se probije, jel te, ovo ovdje lepo nacrtano. Tako da očekujemo, čim probijemo 14K, apsolutno sve je moguće. Mi posle 14K nemamo skoro nikakvu istoriju trejda, skoro ničega nema na čartu. Jednostavno, to je neka teritorija koja je praktično trenutno nepostojeća. Tako da, iako smo mi nekada išli do 20.000, mi nismo tradeovali skoro uopšte tu negde između. Došli smo do 20, pali, malo se vratili na 17 i onda smo otišli skroz do dole. Tako da, vrlo zanimljiva situacija. Što se tiče wrap Bitcoina, spominjem ga stalno, i trenutno je šesti najveći token na Bitcoinu. Šesti najveći token. Evo, otići ćemo ovde, samo da vidimo, da odemo na DeFi, i da vidimo, evo ga na drugom mestu, trenutno, sad ćemo vidjeti koliko to, volume nećemo, volume hoćemo, supply, 117.000 bitcoina trenutno ima na Ethereum mreži. A ako ne znate šta je ovo, ovo mi vi bukvalno date jedan bitcoin i od tog jednog bitcoina se stvori jedan bitcoin na Ethereum mreži, koji je bukvalno ERC20 token. Ali je vaš Bitcoin zaključan, tako da nema opasnosti od inflacije. Znači, za jedan zaključan Bitcoin dobijaš jedan ovaj. Kada odključaš ovaj, ovaj ovde nestane i to je to. Tako da, da bi ljudi mogli da zarađuju ono mesečno, godišnje i tako dalje od kamata i slično, da brže lakše traduju, ono decentralizovano, to se radi najviše zbog toga. Tako da, to se vrlo, vrlo lepo razvija. I kad smo kod tih nekih stvari, Svizbor, koji je inače partner kanala, imamo novu vest, dobra vest. Dakle, pokušavaju i dalje da postanu ono što svi vole, a to je taj neki CeFi coin koji je možda nešto slično kao Celsius, a opet nešto drugačije. Zašto? Zato što trenutno kod Svizborga je glavna stvar koju možete da radite sa tokenom, je da ga zaključate i da dobijete praktično tradovanje sa 0% provizije, što je fenomenalno. E sad, da dodaju novi sloj mogućnosti, a to je da bude, da taj premium donosi nove benefite, znači nove neke dodatne pogodnosti, dakle dobijete Amazon Prime, recimo, također 50% popusta na tradovanje ovih coina i yield, dakle veću zaradu na stejkovanje. Da, i ovde to onako fino objašnjeno, znači opet će oni praviti neki svoj poseban smart algoritam kako bi uvek za vas izvukli najviše što možda se izvuče kada se govori o nekom stejkovanju nekih coina. Dakle, do 20% godišnje na USDC, ovde neko poređenje sa nekim drugim sličnim projektima. Dakle, fully transparent performance and fee structure, dakle imat ćete sve transparentno, ovde jeste i nije. Plaćaju se u USDC-u. I to dnevno, znači na dnevnom nivou vam se plaćaju kamate, ovde na primjer nedeljno, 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 tako da eto, ovo je kao bolje. Lockup flexible, znači možete da zaključate ili odključate bilo kad, ovde nije fleksibilno na CRO, ovde jeste i ovde je opet zaključeno. E sad, multi utility, voting rights, dakle vi ako imate ove coine, to je Svizborg tokene, možete da glasate za neke novine i tako dalje, što je super, dobijete premium membership i tako dalje, 50% na one ostale i dva puta veću zaradu na USDC ako ga stejkujete. Zašto je to bitno? Recimo običnim ljudima koji sad ne žele da rizikuju, ne znam, sa Bitcoinom, kome se cena stalno menja, Ethereumom, nego, brate, kupiš digitalni dolar i dobiješ kamat ono godišnje od 10-20%, što je nenormalno dobro. Tako da, to je dobra stvar. Sve to stiže vrlo brzo, to će opet verovatno podići potražnju za CHB tokenom koji je u padu, što je opet dobro, znači što jeftinije možda nabavite potencijalno, nije loše. Znači opet treba će vam 50.000 coina, što nije jeftino po ovoj trenutnoj ceni, međutim bez obzira na to ko hoće da se igra sa ovim može da uzme manje, pa da onda ako krene da raste svako će tako zaraditi, ne mora da ide na premium, ali ako vam sve ovo znači, mislim da uopšte nije loše. Vidjeli smo šta se desilo sa cenom za CRO, šta se desilo sa cenom za CEL, za BNB, svi ti coini su skočili,
ja samo gledam šta se dešavalo, prenosim, pa ono svako će doneti naravno na kraju svoju odluku. A što se tiče onoga što jeste savjet, a to je ubacite recimo vrednost od 50 evra u CHB aplikaciju, odnosno u Swissborg aplikaciju, dobijete onu grebalicu i možda dobijete od 1 do 100 evra, tako da link za to vam je svakako dole. Što se tiče igranja i trejdovanja sa coinom, to je opet na vama, ali eto, prenao sam vam koje su neke nove vesti što se toga tiče. Inače, treba spomenuti još jedan coin koji sam ja recenzirao pa baš odavno, hajmo baš da vidimo. Taj coin je Hex koji je apsolutno eksplodirao ono što se očekivalo. Ja sam prestao da pričam o njemu, mislim spominjamo povremeno po nekom live-u, jednostavno mnogo je iz nekog razloga kontraverzno, pošto je Richard Hart iza njega po neki tako skem i tako dalje, mislite skem, ali po meni i dalje nije skem, sva pravila coina se znaju, ko hoće da pročita, pročita, koga mrzi lakše mu da kaže skem i to je to. Dakle, coin je bio jutros preko 90 satoshija, ovdje možete da vidite koliko je vredeo kad smo pričali o njemu, znači 0.04 i to pre 5 mjeseci, posle toga je padao drastično, evo sada gde je, tako da ko je uzeo ja mu čestitam, dobio je, što se, pazite, mi smo ovdje prvi put pominjali i prikazivali kako radi Uniswap, tako da mnogo vas mi se javilo da su bukvalno zbog Hexa dobili besplatno nekoliko hiljada dolara od Uniswapa, tako da čestitam svima koji su bili open-minded, što bi se reklo. Tako da, eto, to je to što se tiče toga, generalno što se tiče altova, ništa posebno se nije dešavalo, ETH išao preko 400, pa je opet pao, dosta, nisu baš nešto preterano altovi dobro podneli ovaj pad Bitcoina, što možemo vidjeti ovde, i Yearn je u padu zadnjih 7 dana 25%, pogledajte, svi su po 20-25%, a Bitcoin samo danas 4,5%, 7 dana 7,12%. Dešavaju se ti cikluse gde ono Bitcoin ide na gore i onda svi iz altova ponovo ulaze u Bitcoin, ali čim se Bitcoin stabilizuje, oni ponovo se vraćaju altove, tako da opušteno, bit će sve ok. A ono što treba napomenuti da su uskoro izbori i da s obzirom na rezultat izbora možemo da vidimo veliki dump, veliki pump, ne znamo kako će uticati izbori na trenutnu situaciju s Bitcoinom i s kriptovalutama, može da bude pozitivno, može da bude negativno, ne znamo ni ko će pobediti i tako dalje, tako da pratit ćemo situaciju u suštini. Ostao sam vam dužan klip za Celsius, izvinjavam se zbog toga, ali opet nije bila moja greška, bukvalno mi Celsius aplikacija nije radila, nisam mogao da dođem do svojeg novca, jel te, možda da uđem u aplikaciju, tako da izvinite, ali evo trenutno je proradila, pa tamo ćemo i to da spomenemo kao deo opasnosti ili rizike kada koristite tako neke centralizovane aplikacije. Tako da radi, to vam je to što se tiče ovog videa, nadam se da vam se dopao, ako jeste naravno ostavite taj bitan, nažalost, like i to vam je to, vidimo se u sljedećem videu.